Na audio snimku koji na YouTube okačan pre 9 meseci, Belivuk kritikuje i preti batinama navijačkoj grupi Vandal Boys jer su navodno prekršili dogovor. Pošto smo svi mi majmuni, samo ste vi vandali pametni, da vam kažem sada mi se na svi u kompletu. Znači svi vandali meni da odakle vama ideja da se vi sami potpišete? Znači svi idu kao grobar jug, samo su vandali pametni, oni se potpišuju. Niko ne kače sliku u vandali kače sliku. Zašto biste pripisali sebi neke one zasluge? E pa da vam kažem sad lepo. Znači ko je sliko i okačio na živog i mrtvog? Znači, lepo sad zovite. I jacu, i pravite sastanke, već što ćete. Ja vam nisam Kimi, nisam vam Rade. I sledeći put kad zakasnite, ima ja da vas bijem sve pojedinačno. Znači, danas opet vas gledam, dolazite mi i kažete, zakasnili smo, doručkujemo. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Svima ostalima, svaka čast. Znači, svaka čast svima, a vas sram bilo za ceo dan. Jedini ste došli u vašim obeležima, jedini ste se potpisali, jedini vi... I kažete slike, jebati cigani sledeće nedelje, niko vam neće doći u pomoć. Znači da znate, sad makar raščistili i završili bilo kakav vid saradnje sa vama, završit ćemo ako treba, ali neće biti više po vašem. Surovost je posebna odlika Belivuka i ostalih. Likvidacije koje su opisivane u medijima viđene su samo kod meksičkih i brazilskih kartela. Tako su uspevali da ostale navijačke grupe drže pod kontrolom. Južna tribina je osvojena te neke 2019. godine, čini mi se, i mislim da je početak bio baš ubistvo Kiće, Ljubomira Markovića Kiće. I on je bio jedan od vođa navijača, on je htio da se povuče sa te tribine. Baš zbog činjenice da su počele te neke opasnije stvari da se dešavaju vezano za to navijenje, ako možemo tako da ga nazovemo. I dok su Belivuk i ekipa u pritvoru osumnjičeni za otmice ubistva, držanje droge i oružja, klub kod njegovih zlodela se odmotava. Sumnja se da je upravo ta grupa odgovorna za ubistvo Zdravka Radojevića, a da su mu rat objavili preko grafita. Oni su njega navodno izmađivali su neke stvari od njega, znači reketirali su ga, a povod za njegovu likvidaciju je bilo kad su prekrečili mural na kome je bio njegov brat koji je bio istaknuti navijač Crvene zvezde, Aleksandar Radojević, i ovi su došli toku noći, znači principi, pripadnici navijačke grupe na čijem čelu je bio Veljko Belivuk, i prekrečili su taj mural. Daje se na znanje suparničkoj frakciji da ko je glavni u tom kraju. Znači da u tom kraju ta ekipa diluje drogu. Da ta ekipa se stara o bezbednosti. Znači jednostavno to je demonstracija sile. To odavno više nije navijenje. Pravi izazov i veliki posao očekuje tužioca za organizovani kriminal. Belivukova mreža i dalje je predmet obrada, a policija prema rečima resornog ministra svakodnevno saslušava i hapsi razne ljude. Mara Dragović, Televizija Pink. Viši sud u Beogradu osudio je na